Pozdrav svima! Dobrodošli na moj YouTube kanal Sistemi su rešenje. Moje ime je Dejan Savić i danas želim s vama da pričam o tome kako da završite započeto. Ja ove godine sam, treba sad da izdam knjigu, održao sam nekoliko online kurseva, coachinga, pokrenuli smo firmu u Nišu, razvijamo firmu u Novom Sadu što se tiče knjigovodstva i u Beogradu, pokrenuo sam ovaj YouTube kanal i to imam uvijek nekih 5 do 7 projekata na koje se fokusiram. I sada, ne želim da steknete utisak da sam ja nešto nadinteligentan, nešto više sposoban od drugih, nego samo želim da sa vama podelim neke strategije i taktike koje ja koristim, da zaista uvijek mi glavni prioriteti budu ispred mene i da kad mi dođe dan da se njima posvećujem. A taj alat se zove 3x3, a to znači da na početku nedelje treba da odvojite slobodno, bez ometanja, mesto i vreme i da sednete i da sebi postavite jedno pitanje. A to pitanje glasi, ako biste mogli ove nedelje da uradite samo jednu stvar, šta bi to bilo, a što bi imalo najveći pozitivno uticaj na vaš biznis ili na privatan život? I onda pustite da vidite šta će vam prvo pasti na um. Naprimjer, meni je prošle nedelje bio prioritet da napravim marketing kampanju za onaj kurs koji ću održati za knjigovođe 12. novembra. Pored toga ja naravno imam i nekoliko drugih prioriteta, ali to u momentu mi je bio to broj jedan prioritet i ja sam stavio na prvo mjesto, ove nedelje bi mi bila uspješna ako bih ostvario samo ovu stvar. To je to. Onda postavite drugo pitanje. Ako bih ove nedelje mogu da uradim samo dve stvari, koja bi bila to druga stvar, a koja mi bi značajno pomogla da mi nedelja bude uspješna i najviše pozitivno uticala na moj biznis i na moj privatni život. I onda isto tako spustite mozak da vam da ideju i onda recimo meni je to bilo da kreiram kampanju marketinšku za Niš, pošto sam pokrenuo Niš i onda treba da Google AdWords kampanju postavim, da napravim landing stranicu posebno za Niš i to mi je bio prioritet prošle nedelje. I treća stvar koju treba da sebi postavite u tom periodu kada planirate prioritete za nedelju jeste, ako bih mogao samo tri stvari da uradim ove nedelje, šta bi ta treća stvar bila koja bi mi mnogo pomogla i najpozitivnije uticala da mi biznis i život bude uspješan. I onda recimo na mom ličnom primjeru treća stvar je bila da izaberemo knjigovodstveni program koji ćemo koristiti sljedeće godine. I onda se ja kada to odredim te stavka broj 1, stavka broj 2, stavka broj 3, zapišem, pogledam i onda na kraju sebi postavim jedno završno pitanje, a to je ako bih ova tri cilja ostvario u toku narednih 5 dana ili 6 dana, da li bi mi nedelja bila uspješna i ako dobijem jasan i jak odgovor da, znam na čega treba da se fokusiram i to je ova prva trojka u ovoj formuli 3x3. E sad, druga formula jeste da svakog dana, ko što ste ovdje izdvojili recimo pola sata ili sat vremena, ja obično to radim nedeljom ujutru kad postavljam sebi ova pitanja, pošto ja gledam na nedeljnom nivou da kao da gradim kuću. Znači da bi se kuća izgradila treba vam dobar plan jer ako krenete da gradite kuću bez plana, ona će se brzo srušiti. Tako i gledam i nedelju, znači da bi imao dobru nedelju, produktivnu nedelju, ja prvo treba da napravim nacrt te nedelje, plan te nedelje. I to postižem sa tim pitanjima. I sad kad sam odredio ta tri prioriteta, kad dođem ponedeljak na posao i svako jutro, utorak, sredu, četvrtak na posao, uvijek sebi pogledam ta tri prioriteta i pitam sebe šta danas, koje tri stvari mogu danas uraditi koje će mi pomeriti ka tome da ja ovo postignem. I onda vidim, ako sam rekao, recimo, hoću da izaberem knjigovodstveni program, ko što smo imali prošle nedelje, knjigovodstveni program za narednu godinu, ove mogu danas da zakažem sastanak sa tim programerima koji imaju program, da upoznam s njihovim programom, da im prenesu njihove pozitivne strane, nedostatke, kako bi ih bolje mogu doneti odluku. I to smo konkretno prošle nedelje uradili. Ili za te marketinške stvari, isto danas, konkretno ako je ponedeljak, danas ne mogu recimo postaviti cijelu kampanju za taj kurs koji ću držati, nego mogu danas napraviti tu landing stranicu, početnu stranicu. I to je danas sam iskoristio dan i postavim sebi pitanje da li će mi biti dan uspješan ako ovo ostvarim, hoće, a obično to radim kada idem kući sa posla, postavim sebi pitanje šta sam danas dobro uradio i onda dok idem kući na brzinu odgovorim 1, 2, 3 te stvari koje sam odradio. I to je ono u suštini kako vi možete završiti započet. Prvo morate odrediti prioritete, a posle svaki dan iskoristite da se bar malo pomerite kao ostvarivanju tih prioriteta. Zašto ja sve ovo radim? Davno sam čuo jednu jako dobru izreku koja mi se duboko urezala u um, a jeste da se uspješan život sastoji od uspješnih godina. Uspješne godine se sastoje od uspješnih mjeseci,
Uspešni meseci se sastoje od uspešnih nedelja, a uspešne nedelje se sastoje od uspešnih dana. I ono što ja treba da uradim jeste da se potrudim da mi dan bude uspešan i delotvoran, i ako se to potrudim da mi danas dan bude uspešan, onda će mi i nedelje, i meseci, i godine, i na kraju krajeva i život biti uspešan. I to je neka formula kako da i budete produktivniji i kako da, kao što naslov videa kaže, završite započeto. Toliko u ovom videu, do sledećeg videa veliki pozdrav i prijavite se na moj kanal. Pozdrav, ćao!